Dobrodošli nazad. Vikend, u ovog vikenda koji je za nama, kao i nekoliko prethodnih, obiljani su preventivni pregledi u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Preventivne preglede obavilo je 27.441 građanin, od toga 1.364 dece, to je saopštilo Ministarstvo zdravlja. Navodi se da je više od 2.000 građana upućeno na dalju diagnostiku, a 31 osoba je hitno hospitalizovana u nekoj od bolnica zbog potvrđenih oboljenja. U više od 200 zdravstvenih ustanova u našoj zemlji je obavljeno puno pojedinačnih pregleda. Bilo je pregleda u Nišu, u Niškom domu zdravlja, u kliničkom centru, ali i u Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika. Kako, je tamo, kako su tamo prošli preventivni pregledi, reći će nam pri Marius doktor Dragan Đorđević, koji je sa mnom u studiju i on dolazi iz Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, recite nam, kod vas se radilo isto što se radilo i u čitavoj Srbiji. Kakav je odziv građana bio, s obzirom da, ajmo možemo reći da je bilo loše vreme ovog vikenda? Pa ovako, to je jedna lepa akcija Ministarstva zdravlja koja se sprovodi istog dana u celoj Srbiji u većini zdravstvenih ustanova. Da li su to ustanove primarnog nivoa kao što smo mi ili dom zdravlja ili uh, sekundarno kao što su opšte bolnice po celoj Srbiji ili tercijerni nivo kao što su klinički centri između ostalih klinički centar Niš To je lepa akcija jer, znate kako, jedan dinar uložen u preventivu se mnogo struko vraća jer otkrivaju se bolesti, prvo prednost građana, naših pacijenata, otkrivaju se bolesti u ranom stadijumu, to znači kod onih pacijenata koji su mislili da su zdravi, koji nisu imali nikakve simptome, ovakvim preventivnim pregledima se otkrije sve i svašta, nažalost, i takvi pacijenti, pošto je to najčešće na vreme otkrivanje, otkrivenu u početnim stadijumima bolesti, takvi pacijenti onda dalje se diagnostikuju, vrši se njihova uh, trijaža, upućuju se kod raznoraznih konsultanata, specijalista i naravno iza toga sledi adekvatna terapija. Uh -huh. Što se sve juče proveravalo? A, pa nati kako, Ministarstvo zdravlje određuje uh, elemente pregleda za celu Srbiju. To je izuzetno dobro, znači uh, da ne bi bilo onda izbora, evo recimo ovo se radi u Domu zdravlja, ovo u medicini rada, popularno rečeno Zavod uh -huh. za zdravstveno radnika, ovo u kliničkom centru. Svuda u celoj Srbiji su isti elementi pregleda i uh, pored osnovnih onih laboratorijskih analiza, uh, slušanja srca, rađenja KG-a, merenja pritiska. Rade si ne, neke tako sofisticiranije metode do kojih pacijenti baš ne dolaze tako lako u redovnim pregledima. Tu su pre svega analize tumor markera. Ovog puta rađeni su tumor markeri CA, CA19-9 i alfa-fetoprotein. To je šta? To su tumor markeri koji ukazuju, između ostalog, na potencijalne maligne bolesti debelog creva, tumore debelog creva. Onda tu su tumori jetre tumori može jajnika, tumori testisa. Međutim, da se ne plaše pacijenti kojih je nešto nađeno povišeno, postoji neke druge stvari koje mogu mnogo bezazlenije da budu, a kod kojih dolazi do povećanja nivoa ovih tumor markera. To su, recimo, razne zapaljenja jetre, onda ajde nije mnogo laka bolest ali recimo ciroza i jetre mm -hmm. e, pa onda recimo alfa fetoproteinju u trudnoći povećan tako da e, svi ti podnaci zato je potrebno da se uzme detaljna anamneza e, kako bi pacijenti e, dali podatke neke da ne bi bili posle dovedeni u zavedu da bole neke bolesti a recimo žena ima alfa fetoprotein ona je trudna mm -hmm. recimo e, onda rađenje ovog puta i psa prostatični specifični antigen koji je jedan od parametara koji ukazuje na neke poremećaje prostate. Ti poremećaji mogu da budu, ako su malo povećani, mogu da budu benigno uvećanje prostate, adenom prostate, mm -hmm. najprostije, a, ali ako su dosta povećeni, mogu da ukažu eventualno a, i na neke tumore druge, a, mada i kod upale prostate dolazi do povećanja nivoa ovog a, tumor markera. Mm -hmm. Verujem da s obzirom da je puno ljudi radilo a, juče te pregleda, koliko ste imali pregleda juče? Pa preko 200, još se sumiraju rezultati. A, verujem da se čeka na te rezultate. Kad a, mogu se. da preuzmu i gde? A, pa do kraja nedlje biće svi mm -hmm. ti rezultati. A, Jer to je složena procedura, znači mi timski to radimo. Rađajine istog momenta i ultrazvuk, to sam zaboravio da kažem, Štita ultrazvuk železde. štitaste žlezde, da. Jer su ovo puta ispitivane i poremeće i štitaste žlezde. Kod onih kod kojih je ultrazvučno pronađeno uvećanje štitaste žlezde ili neki čvorići, oni su poslati na ispitivanje hormona. Nakon toga endokrinolog procenjuje da li je to eventualno za dalju diagnostiku, to znači da se eventualno, možda eventualno radi o upalištitaste žlezde ili o nekom tumoru i onda nakon toga se tek daju zaključci pacijenti telefonom. Ovo je izuzetno lepo sad organizovano i ministarstvo, evo, zadnja dva puta je dalo program, jedan koji je važi za celu Srbiju, gde svi pacijenti koji dođu na pregled budu ubačeni u taj program, To je jedan program vrlo prost, ali tu se vidi, možemo da uđemo prema broju telefona ili prema matičnom broju u podatke, zdravstvene podatke tog pacijenta. Naravno, to je dostupno samo lekarima koji obavljaju te preglede. To znači, vi možete sada da vidite njihov karton, da kažem. Yes. Uh -huh. To je nešto analogno. Ali to je značajno. Ja bi, mnogo je značajno. To je nešto analogno recimo elektronskom kartonu koji preko deset godina funkcionira funkcioniše, posebno u primarnom uh -huh. zdravstvu, gde je prvo počeo, posle i u tercijnom i sekundarnom zdravstvu. I to je nešto što ukazuje da pacijent je recimo pre dve nelje radio određene tumor markere, znači nema potreba, ako su posebno, uh -huh. ako su sve u redu nalazi, nema potrebe da sada ponovo radi, ali zato druge analize koje se sada rade, potrebno je da uradi. Ali verujem da možete da vidite čitavu istoriju bolesti. Ukoliko pa praktično u tom domenu, znači ono što je rađeno, uh -huh. Može sve da se vidi. Na kraju se uh, ti rezultati, jer to su rezultati pacijenata, uh, znači uh, oni sa zakljuškom se daju pacijentu, mi ih pozivamo telefonom, oni dolaze, uh, istog dana preuzimaju te uh, rezultate i onda se javljaju na dalju uh, proceduru, znači svom izabranom lekaru koji ih upuće na ostale procedure i pregled. Mm -hmm. Je li bilo juče nekih promena na štitne želesti? Bilo je. Uh, bilo je. S tim što tu ja bih odvojio uh, dve vrste uh, promena bilo je kod onih pacijenata koji već znaju da boluju o šitrasta ali zbog raznoraznih čekanja na neke preglede, posebno u tercijnom zdravstvu, nisu mogli da dođu baš tako lako na kontrolne preglede i onda ovo je vrlo prosto. Za jedan dan oni to obave. Što se tiče tih pacijenata koji već znaju, ovo je neka vrsta kontrole, ali kontrole bez zakazivanja, bez nekog posebnog angažmana uh -huh. i izabrano lekara i pacijenata. Međutim, nažalost, otkrivene su i neke promene kod pacijenata koji nisu znali da bolju od toga. I sada vidjet ćemo kakvi će razredati hormona štitaste železe da budu, pa ćemo na osnovu toga da procenimo da li tok, da li treba dalje da se diagnostikuje i kakva će terapija biti. A kakvi bi bili simptomi? Kako da ljudi uopšte prepoznaju da možda imaju neki problem sa štitastom železom? Pa sa štitastom železom, znate kako, a, tu a, dve vrste promena mogu da se jave. Jedna vrsta promena, to su anatomske promene, koje se uglavnom primećuju samo ultrazvučno. Pacijent a, teško da Može ako nisu uznapredovale te promene čvorići ili uvećene u celini štitaste žlezda, pacijent tako reći nikakve simptome ne može osetiti. Ako je uvećeno u celini, onda može poremeće recimo gutanja, onda promuklost nekad, vidljivo uvećanje štitaste žlezde na vratu. To su znači te anatomske promene. Međutim, isto tako, a da ne kažem možda još bitnije, su promene funkcije štitaste žlezde, a to se određuje putem nivoa hormona. E onda tu može da bude normalna no, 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 no funkcija, što je poželjno, ali može da bude i smanjena funkcija i povećana funkcija. Kod povećane funkcije, tu već simptomi postoje, znači tu bi možda primetili pacijenti neke simptomi, može bi se i javili znači ranije na pregled. Ti simptomi su ubrzan rad srca, nervoza, slabljenje uz normalnu iskranu, znači znojenje preterano, to je znači ta povećana funkcija štita se železde. Dok sve obrnuto kod smanjene funkcije štitaste žleste. Tako da to pacijenti već mogu da primete. Znači ono što može da ih navede na ove preglede ili preglede kod izabranog lekara pa na dalju diagnostiku, to je ovo sam rekao. Znači, ili ovi simptomi, ili vidljivo uvećanje čita se žlesti. Ali mi smo srećni ako do ovoga ne dođe, da ne primeti ništa pacijent, a da mi ovim procedurama i ovakvim preventivnim pregledima otkrijemo promene koje kasnije se diagnostikuju dalje. Uh -huh. A vi ste i ranije bili uključeni u preventivne preglede, odnosno svaki put kada je ministarstvo organizovalo. Za šta je najveće možda? Šta, kako, kakav utisak tičete? Za, za šta je bilo najveće interesovanje? Pa znate kako, evo, prošlo puta radili smo isto tumor markere, slične, ne baš sve uh -huh. isto ovo, ali se radilo ispitivanje i promjene na plućima. A, nažalost, ogrom broje pušača među našom populacijom i sada tu veliki broj promjena mogu da, da izazove i pušenje. A, to je kronična opštitivna bolest pluća, recimo da ne kažem neki tumori pluća, međutim tu su i promene u vidu asme koje ne daju dva napada tako reći nikve simptome. Kada se javi napad, onda primeti pacijent i onda se javlja lekar. Međutim, mi smo ovo puta uz pregled i rengesko snimanje i pregled pulmologa vršili znači, diagnostiku i otkrivanje eventualnih promena na plućima, a da pacijent to ne zna. To je, recimo, interesantno bilo. Onda smo uh, radili isto uh, ultrazvuk stomaka, mm -hmm. znači, uh, sa nekim uh, tumor markima, rekao sam, koji eventualno ukazuju na promjene na debelom crevu, na jetri. Uh, to je prošle, prošle nedlje bilo. Ali I... ukoliko se ponove, ponovo ti, ti pregledi za stomak, tu pacijenti verujem da treba da znaju da treba neke, neka priprema, je li tako? Znate uh, kako, uh, što se tiče štita sa železe, praktično nikakva, nikakva priprema ali ne za treba. Ovo... Ali za ovo potrebno je da se isprazni prethodno mm -hmm. stomak, znači da se ništa ne jede ujutru, znači da ne bi bilo gasova koje bi eventualno zamaskirali nalaz na ultrazvuku. Znači pacijent kada se objavi a to se ažurira mislim da, to da. na vreme mediji objavljuju elemente pregleda pacijenti koji su zainteresovani za te preglede potrebno kada je ultrazvuk stomaka u pitanju znači bukvalno da ne jedu ništa i da prethodnog dana eventualno popiju neko sredstvo za pražnje, kako ne bi bilo gasova koji bi eventualno zamaskirali neke promene Mm -hmm. Osim ovih preventivnih pregleda, a, kod vas se preventiva radi i u mnogim fabrikama, s obzirom da ste orijentisani na radno aktivno stanovništvo. A, pa znate kako, a, za razliku od doma zdravlja, mi smo, koji se bavi uglavnom kurativom a, i ovom vrstom preventive koju mm -hmm. organizuje za, ceo, a, za celu Srbiju ministarstvo, a, naša jedna od glavnih delatnosti, to je mi smo preventivno kurativna ustanova, a, naša jedna od glavnih delatnosti to je, je ta preventiva koja se odbavaja kod radno-aktivnog stanovništa. To su znači oni pregledi koji se obavljaju kod stanovništa koji rade na radnim mestima sa povećanim rizikom, to posebno, jer to zakon nalaže da takvi pacijenti obavezno dolaze u službu medicine rada to je jedna naša odvojena organizacijna jedinica i ti pregledi se obavljaju decenijama. Evo, 7 decenije, 70 godina od prilike slavimo uskoro. To je znači nešto što se godina i decenijama obavlja kod nas i to su pregledi kod onih radnika koji zbog štetnosti na radnom mestu imaju potencijalno oštećeno zdravlje mi onda istražujemo njihovo zdravlje i to najčešće su ti pregledi na godinu dana a ovo što kažem na godinu dana mi smo ustanova koja se bavi i procenom rizika na radnom mestu znači prema učinjenim, odnosno procenjenim rizicima na radnom mestu, onda se obavljaju ovi pregledi. Da li je to na godinu dana, na dve ili na tri godine, to procenjuje specijalista medicine rada i onda se tako prati godinama zdravstveno stanje tih pacijenata. Ono što je bitno, Ako neko radi 20, 30 godina ili više na nekom radnom mestu gde su prisutne, recimo, hemijske štetnosti, uh -huh. a, taj može da ima ne samo akutne posljedice, nego taj može da ima i hronične posljedice koje ostaju i kada on ode u penziju. A, mi onda pratimo stanje tih pacijenata i nakon odlaska u penziju. A koliko su oni odgovorni kad ode u penziju? A, pa, znate kako, ja mislim da veliki broj naših pacijenata ove grupacije koje sam spomenuo, je navikao na ove preglede. To znači oni su navikli da je to, ne da kako možda malo smešno zvuči što ću da uporedim, ali kao tehnički pregled kola. Znači, jednom godišnje ide se na određeni pregled koji pokazuje da li je slučajno došlo do oštećenja zdravlja. Tako da ti pacijenti uh, imaju tu naviku i oni dolaze i posle odlaska u penziju uh, da se kontrolišu. Uh, naša je prednost što mi imamo i službu izabranih lekara, čiji sam ja načelnik, mm -hmm. uh, gde mi, uh, pored ovih preventivnih pregleda, mi automatski povezujemo uh, preventivovu, znači uh, nalaz ovih preventivnih pregleda, sa uh, nalazom uh, i lečenjem tih pacijenata. Tako da mi pacijente imamo koji su i preko 65 godina i 70 koji su otišli u penziju, ali oni se kod naših izabranih lekara leče. Mi imamo izuzetnu prosječnu kapitacijnu ocenu, pa evo, već godinama smo među najboljima u Srbiji po prosječnoj kapitacijnu oceni. Naši lekari su opet po ličnoj kapitacijnu oceni među najboljima u Srbiji. Tako da, to nešto govori o kvalitetu rada naše ustanovi. I tog dela koji se odnosi na lečenje. S obzirom da se u poslednje vreme ponovo priča o COVID-u, o virusima raznoraznim, kakva je situacija kod vas? Ili imate povećan broj pacijenata? Ima, a, ima povećan, znate kako, a, mislim da su se ljudi, hajde, zasluženo dosta opustili posle one četiri godine gde dosta smo dosta liviš. bili a, zatvoreni, stegnuti, a, mimo kretanja, mimo druženja. A, mislim da, pa ove i prošle godine, a, dosta a, su se opustili ljudi, putuju, druže se a, i kao poslije za toga, a, mi smo zaboravili na COVID koji i dalje je prisutan, javljuju se česte infekcije, ali nije samo COVID u pitanju, mm -hmm, to su i mnoge druge virusne infekcije, a, tako da... A, Na sreću, na sreću, mi diagnostikujemo. Kod ciljanih slučaj mi imamo i testove za održivanje. Da, testiramo. Naravno, ciljano. Ciljano nije to obaveza više, kao što je bilo u jednom trenutku. Nareba ministarstva, Batut napravi program i onda mi moramo da postupamo u tome. To je nešto što sada isključivo po indikacijama koje određe izabrani lekar. Testiramo i verujte da redko kada promašimo, pošto i ja radim kao izabrani lekar, pa su skoro u 80-90% slučajeva one koje pošaljem na testiranje su i pozitivni. E sad ono što je sreća, to je da je mnogo lakša klinička slika, da ti pacijenti se veoma brzo oporave i da su posljedice najčešće nikakve, znači, kod ogromog broja pacijenata. A, mislim da ove mutacije gena COVID-a, znači, a, jednostavno su dovelo do toga da a, on oslabi, a, jednostavno, njihovi, a, on, one simptome koje izaziva su sve slabiji i slabiji. Tako da, a, kao što je i rečeno, a, epidemiolozi što su rekli, a, da će to možda biti nešto što će biti kao obična a, virusna infekcija na koju nećemo posebno obraćati pažnju, bilo je užasno teško i sami znate, u ovom redunku je bilo i varedno stanje pre četiri godine, kada je bilo jednostavno i mnogo mrtvih i sa teškim posljedicama i komplikacijama, na svu sreću sada nije takvo stanje i to prolazi relativno bezazleno. Obično je uh, kraj septembra, početak oktobra, vreme kad se uh, kreće priča o vakcinaciji uh, protiv gripa. Uh, jel će vakcinacija kod vas biti ove godine? Kad možete da se očekujete? Mi to redovno obavljamo, kao i ostale ustanove primarnog zdravstva uh, i u Nišu i u celoj Srbiji. I uh, to što obavljamo, to je, uh, znači, batut kada prosledi uh, jednoj ustanovi, on svim ustanama to prosledi i očekujem negde uh, za možda 15-20 dana. Znači, početkom oktobra da počne redno vakcinacija. Mi to objavimo, sva sredstva javno na to objave. Potrebno je samo da naši pacijenti, ali ne mora da su naši pacijenti, da dođu, da izraze želju da žele da sebe, a i svoje najbliže zaštite, jer lično zaštite sebe vakcinacijom, a onda ako se oni ne razbole, onda neće da prenesu i bolest na svoje najbliže. Prema tome, to je vrlo prosto, sa veoma malim brojem, veoma malim procentom nuspojava. Znači, to su ove vakcine koje su sigurne, prečišćene i to svake godine veliki broj pacijenata se javlja. Neki su navikli da bukvalno, čim dođe oktobar, oni se jave za vakcinu. Ali verujem da je to naročito preporušljivo za radno-aktivno stanovništvo. A, Jer su za, non stop u kontekstu. Jest. A, za nek grupacije. Znači, a, za radno-aktivno stanovništvo je da se ne bi širio a, virus gripa i da onda se i oboljevanje i odsutstvanje s posla maltene nekada ako je mala mali odaziv vakcinaciji, kao što je bilo mm -hmm. nekada a, zbog anti antivaksera jednostavno a, tada je toliko bolovanje bilo da neke fabrike nisu mogli da funkcionišu radne organizacije nisu mogli da funkcionišu. Međutim, sada nije takav slučaj. Zadnjih godina, jednostavno, ja, odaziv straništa je dobar i tu jednostavno, to je ta grupacija koja je radnoaktivna. Međutim, ja bih potencijero i da druga populacija koja je posebno ugrožena, to su stari pacijenti koji imaju pridružene bolesti, to su šećena bolest, srčane bolesti, povišenikavni pritisak, to su bolesti koje, a ako se javi grip onda on i teže prolazi i javljaju se češće komplikacije. Njima je bitnije ugroženo zdravlje negooliko onih koji su potpuno zdravi. Hvala vam puno na ovom gostovanju i na svim ovim informacijama što ste podelili sa nama. Hvala nam. vama što ste me pozvali duše sa svojom misijom. Idemo na jednu kratku pauzu pa nastavljamo dalje.